Kada najbolje? Da. Čekaj, dajte malo. Pa, jel ima neka, što je bilo? Aleksa! Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u naš novi video. Danas nam je slava. Pre svega znam da ćete nam svi čestitati i jedno veliko hvala svima. I sretna slava svima koji također slave. Snimat ćemo danas mali vlog, ja sam, čim sam ustala, odmah se obukla, sredila i tu sam nešto pomagala mami, sad idem u prodavnicu da kupim hleb, hleb svež. Gosti, ne znam tačno koliko sati dolaze. Jedan. U jedan? Da. Sad je 20 do 11, sad ćemo uskoro sve lepo da postavimo, da upalimo sveću, sečemo kolač. Evo, mama je ovo spremila ovde sveću. Vino, evo ga kolač, vidite kako je lijepo mama umesila, predivno stvarno. Nađa i Marija idu da se kupaju one, pa će da se oblače. Evo je sarma, imamo svašta ljudi, i sarmu, i ovdje se peče jagnjetina, i pečenje enoga tamo i tako. Mama sklanja jakne, rasklanja, čisti. Odo predavnicu za napolje da uzmemo stolove. Čekaj. Ćao. Šta? Ladno. No jeste, pa isto velika razlika od Nice. Htela sam da idemo onaj moj preslup, pa mi mama dala ovu zimsku jaknu. Koliko je hladno, boga mi. Like to video. Anđela i Maki. Ne, Nađa i Marija su unele stud. Sad su se išle u podrum za... Jel ima stolice? Četaj. Sad ćemo da vidimo. Šta je bilo? Ti si pobegla, nema ni jedne stolice. Evo sad ću Evo. Halo! Pa mora, mora se i paleze. I poslije će da postavljamo i sve ostalo. Ajde. Ajde, daj. Nema, može. Stižemo, stižemo. Hoće da stignemo. Imam pauči. Imam tri devojke. Pa u dve. Ne možemo da stanemo svi ovdje u kuhinju, pa ne ćemo kola tamo. Koji uvek, a deca? Imaš u kavicu? Tamo. Jeste. Ti smiješ u kavicu? Daj Bože, hvala Kijevo, hvala vam puno, prijetno, hajde, čao čao, prijetno. Elima! No, ću suši. Jel ima neka? Što je bilo? Šta ima? Samo jedna? Nije ima, ima još. Šta je bilo? Skidamo stvari. Dobro, ajde onda ćemo ti. A onda evo vam mora da se brišu. Ali kako su... Šta su? Pa onda idi dole, vidi još. Imaš neka. Ali opet ćemo i te morati. A vidiš ovaj malo. Ali ruku mi je stisni od odvore. Da propadne? Ne. A tu nema, tu su puno polomljene. Ali morat ćemo da uzmemo i te. Neće bude dovoljno, nje samo te. 2-7, čekaj, koliko smo nas. Tamo sednete vas 3. I onda daj te sive, pa će da stavimo jako te na njih. To super si. Ljubite tetka, majka. Ne znam ti da kažem.
nikako da snimimo, evo mi pripremamo sve, ovdje smo predilo ređale, sad ja sečem hleb, Maki tamo postavlja sto, ovdje smo mi postavile, pa rekao samo da vam malo pokažem, tu je kolač, sveću smo parili, sekli kolač, evo. Taj sto, mi imamo dva stola jer ovdje jednostavno kod nas nema dovoljno mjesta da stanemo svi na jedno mjesto, tako da su ovdje veliki tamo su mali, to jest mi. Eto, vidite, to je mama ispekla, kako se, jagnjeći but, jel tako? Ovo, tata je ovamo sve ko pečenje, čekajte da vam pokažem. A ne, nije bože. Evo ga ovdje. Pečenje, sve, tu nam je hleb, sad to seckamo, radimo, slušamo muziku. Vidite kako nam je mamica lepa. Mama mnogo se lepa. E, tako, sad ću ja da nastavim da sečem hleb. Ovo da nas je tamo, jel? Aha, sve nas. Vidi i posle odavde uzmi čaše. Evo, Maki, naša lepotica, tata seče kolač, da stavimo u hleb. Vidite kako je mama to lepo napravila, tata lepo seče, ekstra. O, da, da. Mi to tako isječemo, malo je lepo. A ti si uzela ono slano. Njam, njam. Vidite šta su napravili mama i tata. Kako dobro izgleda. Da se lepo seče. Kad se raspada najbolje. Da. Čekaj, dajte malo. A, nije to meso, čekaj. Prelepo. Živeli. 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 Niste videli Nađu. Živeli. Kojica. Jako. Ljubav. Hvala. Desi! Aleksa! Zdravi da 100 godina još slavi. Hvala! Bože, kako je lepa moja strina! Vidite strina! Dina, lepa! Zlati, zlati! Prijatno! Evo je Dina! Ćao! Ćao, Tejica naša lepotica! Uvijek kažete danas su Ana i Teja porasle. Vidite i kolike su. Miki! Ćao, Aleksa! Maši! Ćao! Ćao! Gle! Krenula je. Gde je moja ljubav? Što si stidila ti? Zaboravila si da snimaš vloga. Srećna slava, ništa snimala nisam. Srećna slava, nastavak. Ljudi moji, ništa vam snimali od slave nismo. Prosto tu smo bili gosti, malo smo sedjeli sa njima. Radile smo live-ove. Svašta ljudi. Vi verujete da smo mi skoro 10 sati. Trenutno je 7:05, mi smo ustale u 5:00. Hvala šest. U pet? U pet? Da, u pet. U pet smo ostali. U pet smo ostali, idemo. Evo nas, mrak je još uvijek u Parizu. Mračno je. Svetili smo se, Nađa tišla do WC-a. Kupile smo nešto da jedemo. Nismo stigla ništa da spremimo. Mama nam je bitno poslala sarmu, ako se ne prospe. I piče je. Ja mi bacala onu torbu, onako okretala. Ja ne znam na koju sarmu bila sad kad se to sve prospe. A unutra jakne. Jakne? Znači, ponele smo sve za skijanje. Kao, idemo da skijemo. Idemo da skijemo. Šta će se? Dobro. Ajde, jedan. Hol. Ok, imamo jedan holić.
Prekara pali z fulk. Još dole. Još dole. Vidi koliki pol sekala. Na koji si sela. Wow. Zaskala sam ga. Marija sela na prenosu da ste topli sandvič. Koliko je topli sandvič? Hajde vratite tamo. Idemo na obradak, idemo u Skvežac, pokaži. Krećemo se kao vam. Se vidi? Ne vidi se, vidi se malčic. Idemo u Rikard, Sanđela, da ide jedan. Ljudi, ovdje ima mnogo svetla. Zato ja nosim naučnike. Pogledajte njih. Baš je dobro. Thank you.